Poštovani gledaoci, dobroveče. Gost u studiju večeras je predsjednik Skupštine gradske opštine Obrenovac, Mirko Vranešević. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Početak marta, dakle prvi martovski dan, veoma značajan za Obrenovac. Premijer Srbije Aleksandar Vučić otvorio je juče zvanično radove na izgradnji deonice autoputa Obrenovac-Surčin. Naravno, Obrenovac ostaje na svom geografskom mestu, ali čini mi se dobijamo sve veći značaj kada je u pitanju ta neka mapa puteva u Srbiji. Naravno. Bila je velika čast pre svega biti juče prisutan na onom događaju, veličanstven događaj, zaista početak radova koji su istorijski za našu opštinu. Dakle, u istoriji naše opštine takve velike infrastrukturne radove u okviru jednog projekta nismo imali. Vrednost investicije koja će biti investirana u most je 103 miliona eura i to će biti najveći most koji je ikada sagrađen na teritoriji naše gradske opštine. Naravno, vrednost cele deonice koja će biti dugačka 17 kilometara je 207 miliona eura i to će sve biti finansirano zajedno uz pomoć kineske kompanije koja je u ovom projektu partner i naravno juče videli ste kako je vreme bilo, zaista kiša, ali to nije sprečilo naše sugrađane da zaista u jednom velikom broju dođu da pozdrave taj početak radova i ja verujem da će za 32 meseca koliko je rok za izgradnju tog mosta i pristupnih saobraćajnica tog puta Obrenovac dobiti zaista jednu ozbiljnu komunikaciju sa Evropom. Dakle, to je zaista koridor 11 koji se spaja u koridor 10 preko obilaznice kod Osnovnice gde je planirano da se uključi taj deo koji je sada upravo otvoreno gradilište. Naravno, ovo je još jedna komunikacija sa našim komšijama u susednoj gradskoj opštini Surčin. Kakav je značaj uopšte i za jednu i za drugu stranu? Videli smo juče i predstavnike opštine Surčin na ovom velikom događaju. Naravno, svi mi znamo da je osnova svega put. Suludo je govoriti o bilo kakvoj ozbiljnoj investiciji i razvoju bez prave komunikacije u saobraćajnom smislu i pravoga puta. Ovim putem ne samo da će industrijska zona u Bariču dobiti na svom pravom značaju ono koji treba da bude i da ima, nego ćemo mi dobiti značajno kao građani i rasterećenje putnog saobraćaja koji sada ide kroz klizište na Umci i gde je značajno u periodima kada je pojačana frekvencija saobraćaja, značajne su gužve. Ali najveći značaj svega ovoga za nas znači upravo ta povezanost i komunikacija koja za svakog ozbiljnog investitora koji planira da investira negde je pitanje i stavka broj 1. To sam i htjela da postavim pitanje, hoće li građani Obrenovca moći da vide taj neki detaljni plan, kako sve to izgleda ovaj prostor kada krenu radovi u nekom većem intenzitetu i obimu? Pa da vam kažem, mi smo pre neka dva meseca imali prezentaciju na gradskom trgu, na postamentima su otprilike bili okačeni projekti kako će to izgledati i kako će taj novi most gde će se vezivati u okviru obilaznice oko Beograda na Ostružnici i ovamo kod nas u okviru ovih petlja u Bariču koje će biti naravno izgrađene sa kojima će naši sugrađani komunicirati sa tim putem, dakle dalje ka Čačku i ovamo na drugu stranu ka Beogradu i Novom Sadu i naravno koridoru 10 i putem za Evropsku uniju. Tako je, ovih dana, a bilo je o tome svakako i reči na sednici Skupštine gradske opštine Obrenovac koja je održana prošle nedelje, pominjala se upravo obilaznica, dakle, od Mislođina preko Belog polja. Kako će sve to izgledati i, ako se ne varam, danas je i predstavljen detaljni plan regulacije ovog prostora? Jeste. Nekako je taj događaj, iako sam se ja potrudio u izjavi koju sam dao za vašu televiziju, da to bude glavna tema i glavni fokus cele Skupštine, nekako je to ostalo u senci ove Skupštine i dosta ljudi je to povezalo sa petljom, odnosno pristupnim saobraćajnicima za autoput i primetio sam da je bilo dosta nejasnoća oko samog toga. Kuda vodi ta obilaznica? Tako je. Ovo je nešto što apsolutno nema veze sa izgradnjom koridora 11, pristupnih saobraćajnica, autoputa ili bilo čega što je pomenuto tu kao tema.
Dakle, ovo je neki pogled u budućnost naš i moram da kažem ne toliko daleko u budućnost. Znači, pored svih tih puteva koje pravimo, gradimo, teritoriju naše gradske opštine, pravimo planove za još toga. Jedan od tih planova je svakako ova obilaznica koja će od Mislođina ići kroz mostom, dakle još jedan most će biti izgrađen preko Kolubare, preko Belog polja, zatim preko Zvečke, Urovaca i spajaće se kod elektrane sa mostom na Savi, gdje je dalje planirana i veza sa čuvenom, toliko pominjenom Sremskom gazelom, koja ide i izlazi pravo na koridor 10, odnosno na petlju autoputa kod Šimanovaca. Dakle, jedna prava obilaznica oko Obrenovca. Moram da kažem da ulica Tanovska i Kralja Aleksandra I, gdje smo izmestili teretni saobraćaj, nije zaista u saobraćajnom smislu obilaznica oko Obrenovca. Postoje benefiti svega toga, sklonili smo teške kamione i teretni saobraćaj iz zona škola delimično. Ali ni u pravom smislu te reči. Ali u pravom smislu prava obilaznica na kojom i naša druga industrijska zona u Urovcima će dobiti svoj procvat i eksploataciju u trenutku kada se ta obilaznica završi. Kažete, izgradnja deonice autoputa ne sprečava nas da mi kao opština planiramo dalje. Ko bi finansirao izgradnju obilaznice? Jesu li to skupi projekti za nas? Imali nekih možda donacije ili investicije iz grada? Tako je. Ko još uvijek je naravno rano govoriti o tome. Ono što mogu da kažem sa sigurnošću u ovom trenutku je da će kompletno projektovanje i eksproprijaciju vršiti Direkcija za gradsko građevinsko zemljište grada Beograda. Oni spremaju ozbiljne planove. Dakle, moram da navedem da samo ozbiljnost ovom našoj ideji i planu koji smo inicirali u gradu Beogradu je dana težini upravo i Skupština grada Beograda koja je i usvojila ovaj plan detaljne regulacije. Ono što se može čuti takođe na početku ove godine, a vi ćete potvrditi da li to tako ili nije, da iz grada Beograda nikad nisu stizale veće količine novca za revitalizaciju putne mreže na području naše opštine. Kolika su ta sredstva za ovu godinu? Šta će se raditi po tom pitanju? Evo reći vam odmah, samo za ovo proleće, odnosno, ajde da kažem, prvi šest meseci, Sekretarijat za saobraćaj grada Beograda izdvojio sredstvo u visini 60 miliona dinara. Mi smo poslali naše predloge i planove za one saobraćajnice za koje smo smatrali da su najugroženije, najfrekventnije, pre svega u saobraćajnom smislu i od najvećeg značaja za naše sugrađane koji žive na tim različitim potezima. Trudili smo se da to bude ravnomerno raspoređeno. Mi smo prošle godine istim sredstvima i uradili put u Draževcu, dakle Mislođan Draževac, put od Draževca ka Vraniću. Dakle, ogromna sredstva su uložena u to. Dalje smo nastavili ove godine, odnosno ovog proleća, će biti urađena i već je završena ulica u Bariču, Bude Davidovića, radit ćemo u Zvečkoj. Dakle, govorim sada samo o većim saobraćajnicama koje su dužine preko kilometra. Dakle, Drage Vukovića Korčagina, tu će radovi početi 10. marta, već znači za nekih 8-9 dana. U Urovcima radimo Bogoljuba Uroševića Crnog. Nastojat ćemo da to sve bude onako kako smo isplanirali, da bi građani sa tog poteza imali kvalitetnu frekvenciju, odnosno kvalitetnu putnu vezu sa gradom. Da, kažete, pominjete veće saobraćajnice, dužina preko kilometar. Kakva je situacija sa onim manjim? Prošle godine se dosta radilo na preslačenju puteva po seoskim mesnim zajednicama. Kakva je tu slika? Ima li nekih sela koji još uvek čekaju na red da se bar neke osnovne saobraćajnice u njihovim mesnim zajednicama revitalizuju i obnove? To je generalno problem. Sekretarijat za saobraćaj je radio jednu analizu putne infrastrukture na teritoriji naše gradske opštine. Dakle, naš problem su stare saobraćajnice koje su zapostavljene i dosta dugo vremena nije ulagano u obnavljanje tih saobraćajnica. Mi imamo situaciju da bukvalno po seoskim mesnim zajednicama najfrekventnije ulice iz godine u godinu krpimo. Dakle, te ulice će u budućnosti biti urađene, pravi se plan kao što se pravi. Jel se još uvijek plan pravi u saradnji sa savetima mesnih zajednica da oni izdvoje neke svoje prioritete? Naravno, apsolutno. Ono što moram da kažem da
smo vratili poverenje građana u mesnu zajednicu. Dakle, vi danas nemate situaciju da ni po jednoj mesnoj zajednici, govorim uglavnom na seoske mesne zajednice, apsolutno ne može da se uradi ništa bez odluke savjeta mesne zajednice. Mi, dakle, poštujemo građane koji svoje želje i potrebe kanališu preko savjeta mesne zajednice i sve radimo isključivo po njihovom, da kažem, zahtevu. I, naravno, tu postoji mnogo zahteva, mnogo je problema. Mi bi voljeli najviše da svako od njih dođe i kaže ok, nama treba 100 dinara, mi da kažemo evo vam 150, nema problema i mi smo super sjajni. Nažalost, budžeti su ograničeni i rešavamo te probleme u okviru onoga koliko imamo sredstava korak po korak. Ali svakako da sve što nama dolazi, dolazi od savjeta mesnih zajednica i uspostavili smo jedan zaista kompatibilan sistem koji se pokazalo i na terenu savršeno funkcioniše. Jel to znači da su ravnomerno zastupljeni u toj nekoj podeli finansijskog kolača apsolutno za te poslove? Za nas ne postoje građani prvog i drugog reda. Dakle, naš problem je problem i u Baljevcu, i na Mladosti, i u Orašcu, i u Bariču, i centru grada. Dakle, isti su problemi, isti su, da kažem, kriterijumi i trudimo se da ih rešavamo korak po korak sve onako kako nalažu same potrebe naših sugrađana. Građani prvog reda su možda, neko će reći, i oni koji putuju na posao u Beograd, studenti koji odlaze na fakultete, đaci u škole i svi drugi zaposleni. Da li se slažete da nikad nismo imali loši prevoz bar ka Beogradu? Jel dosta je bilo pritužbi građana tokom ove veoma hladne zime na prevoz? Zima je iza nas, ali evo prilike da nešto uradimo u ovom periodu godine kada nema takvih problema na put. Tako je. Da vam kažem odmah, građani su apsolutno u pravu. Mi bi zaista bili srećni kada bi sve te probleme koji su se nagomilavali dugi niz godina, mogu čak reći i decenija, sa saobraćajnim preduzećem Lasta, mogli da rešimo za jednu sezonu. Verujte da niko ne bi bio srećniji od nas. Bez obzira što to nije naša nadležnost kao gradske opštine, već gradskog sekretarijata za saobraćaj i samog grada Beograda, koji je i raspisao tender za prigradski saobraćaj i bavi se tom dinamikom, u ostalom i finansira sve to, dakle javni prevoz na teritoriji grada Beograda, mi ne bežimo od problema i od odgovornosti. Dakle, napravili smo tim ljudi koji se bavi isključivo tim problemom. A sad ću vam reći otprilike šta se sve tu dešava. Što se tiče samog prevoza na teritoriji naše gradske opštine, saobraćajno preduzeće Lasta je pokradano, i to javno kažem, poslednjih nekoliko decenija. Epilog stiže ovih dana. Upravo tako. Upravo tako. Verujte, ogromna sredstva. I tu postoje stvari, ajde da se ne vraćamo u prošlost, i neke afere sa nekim rukovodiocima i neki novac, stotine hiljada eura na nečijim računima pored nečijih visokih plata od koje su bili minimum od 1000 eura pa naviše. Dakle, i sve to dovelo do jedne situacije koju mi sada imamo. Da, ali primjera radi, ja se izvinjam, imate dete od 16 godina koje putuje za Beograd svaki dan u školu i koje kaže ja nemam pojma ko je potkradao Lastu, ali moram da stignem na čas. Dakle, taj neki špic jutarnji je u neku ruku delimično rešen. Stigli su novi autobusi i to se već osjeća u onom špicu u autobusu 5 do 7 ujutru. Ali hoće li to postati neka praksa da bar nešto privučemo u Obrenovac? Apsolutno tako. Dakle, mi smo promovisali Lastine autobuse, znači 4 nova autobusa potpuno su stigla u saobraćajno preduzeće Lasta koje ima u, da kažem, svojoj garaži 53 autobusa koje su u funkciji i to su uglavnom stariji autobusi. Uticali smo našom upornošću na to da Lasta nabavi u narednih godinu i po dana 100 novih autobusa. Dakle, govorimo o celom saobraćajnom preduzeću. Moram da kad navedem da oni imaju i garaže u nekim drugim gradskim opštinama, od kojih će prvi kontingent tih novih autobusa stizati upravo u naše garaže. Dakle, to će doprineti i boljim uslovima za prevoz, a i samim tim izbjegavanje mogućnosti kvarova i sličnih stvari zbog koje smo imali ovakvu situaciju u zimskom periodu, zbog koga su mnogi ljudi kasnili na posao i u školu, što je sasvim opravdano i opravdano su ljuti. Ali gledajte, sa naše strane
mi se bavimo tim problemom, ne okrećemo glavu. Pročulo se u to isto vreme, u tom istom periodu, da jednostavno ni postoje mogućnosti da se ukidaju neki polasci ka selima. I to je bila dezinformacija koju smo demantovali. Kakva je tu slika na tim putnim pravcima? Verujte, ja ću vam reći moje lično mišljenje. Uopšte ne mislim da je slučajno ta informacija došla u ovom trenutku. U ovom trenutku kad smo krenuli svi zajedno da se borimo sa ovim nasleđenim problemom i kada konačno krećemo i ta naša borba polako, ne odmah, ali daje neke rezultate. Dakle, pročitao sam taj članak u jednom dnevnom listu koji je u stvari nastao iz neke analize koju je radio Saobraćajni fakultet koji predstavlja samo analizu. Dakle, ne postoji nikakva odluka Skupštine grada Beograda, niti odluka Gradskog sekretarijata za javni prevoz koja je ne samo da nije potpisana, nego apsolutno nikada nije bilo dovođeno u pitanje da se ti polasci ukinu. Znači, to je jedna dezinformacija koja je došla u ovom trenutku, ali koja nas nije pokolebala u našoj borbi za sve ostalo što činimo da poboljšamo prevoz. To je borba, verujte, bukvalno Davida i Golijata u ovom trenutku. Ali ćemo istrajati. Kao što smo rešili mnoge probleme korak po korak, tako ćemo rešiti i ove. Ja vam garantujem da će za narednih godinu i pol dana prevoz na liniji Obrenovac-Beograd i Beograd-Obrenovac, jer smo imali pritužbi i za naše sugrađane koji se vraćaju s posla za neke neodržane polaske, biti doveden u red. Evo, imamo nova pitanja i nove zadatke za Davida i Golijata. Dakle, s jedne strane imamo činjenicu da smo imali taj neki loš prevoz i ispadamo nepovlašćeni putnici. Kada je u pitanju cena prevoza, mi smo tu na teritoriji grada najpovlašćeniji putnici, jer skupljamo odnosno plaćamo najskuplji prevoz. 300 dinara je karta u Ekspresu, 300 dinara je karta u Duploj Lasti. Mislim da je to zaista za relaciju Obrenovac-Beograd visoka cena. Žale se i putnici sa Umke da i oni za nekih 20 minuta dolaska do Obrenovca plaćaju neku veliku sumu i moraju da izdvajaju, ako se ne varam, za neke dve zone za putovanje. Svakako, to je sledeći problem kojim ćemo se baviti. Naravno, ja moram da podsjetim naše sugrađane, a verujem da to najbolje znaju oni ljudi koji već dugi niz godina putuju svakodnevno za Beograd. Vi ste imali pre samo godinu i po dana cenu karte do grada Beograda, govorim za zaposleno lice koje je plaćalo ekspres mesečnu pretplatnu kartu, u visini koja je bila protiv vrednosti tadašnjem kursu eura od 70 eura. I sad zamislite dvoje zaposlenih koji imaju jednog studenta ili eventualno jednog đaka srednjoškolca koji ide u školu u Beograd. Koji je to udar bio za porodicu? Dakle, mi smo uradili to da smo uspeli, uprkos svemu što se dešavalo i merama štednje i malim budžetima grada Beograda i svemu ostalom, naravno koje je rezultovao vraćanjem dugova iz prethodnog perioda, uspeli smo da tu cenu karte za naše sugrađane smanjimo. I verujte, to je bilo jedino pojeftinjenje u javnom sektoru koje se desilo u toj godini. Samo za naše sugrađane. Jer smo izašli sa jakom argumentacijom. To je dakle nepravda koja je trajala preko 20 godina. Tako je i sećamo se toga, ali to je stvorilo upravo ovaj drugi problem da se optereti ekspres prevoz ka Beogradu, jer se izjednačila karta u ekspresu i u Duploj Lasti. Upravo tako. Sada naravno bune se i sugrađani koji su navikli za taj neki dodatnu cenu koju plaćaju za ekspres, da sad fizički naviknuti da mogu da sednu i da uđu na nekim stanicama koje su na putu do Beograda. Ne mogu čak sad ni da uđu. Da vam kažem, to su sad neke ekonomske stvari. Da, ekonomske stvari. Da li su se malo stišale strasti oko izmeštanja stajališta u ulicu Kralja Aleksandra I? I da li je to dalo one rezultate, posebno kad je bezbednost u saobraćaju u pitanju? Moram da kažem, imali smo dosta kritika naših sugrađana, poziva, mailova i svega kada se to desilo prošle godine. A naviknemo se nekako vremenom na sve te situacije? Apsolutno ste u pravu. Mi smo se tu našli pred jednim izborom. Dakle, to je bila jedna studija razvoja saobraćaja u Obrenovcu i to je nešto što je proisteklo iz nekih planova koji su već bili prezentovani u nekom ranijem periodu. Eto, nas je zateklo da moramo to da uradimo i mislim generalno da je to dobro rešenje. Ja znam da ima puno sugrađana koji su penzioneri,
kojima je problem i predstavlja tih možda nekih 200-300 metara dužeg pešačenja do sadašnjeg mesta gde je stanica problem i da sve to stoji, ali imali smo prosto jedan izbor. Rizik koji donosi sa sobom teretni saobraćaj koji ide kroz pored Kralja škole, Petra uz dve škole, dakle tu je srednja tehnička i prva obrenovačka osnovna škola, samo jedno dete da se desila neka nezgoda ili nesreća, siguran sam da bi bili na jako velikom udaru kritika zašto to nismo uradili. Ali u izboru da spasimo dečiji život i da izmestimo saobraćaj na tu deonicu, svakako da smo izabrali ovo drugo rešenje. E sad, ono što je takođe tu problematično u tom delu grada, ako mogu tako da nazovem, jesu ti pusti semafori na raskrsnici kad udovima. Tu morate da prođete svaki dan kad se vraćate s posla. Kako prolazite kad ne rade semafori? Tako je. To je problem u komunikaciji, sam verujte, dnevnoj sa ekipama koje su u Beograd putu, a bave se regulacijom tog saobraćaja na semaforima. Dešavaju se ta iskakanja i ona su prouzrokovana kvarovima koji se dešavaju na elektroinstalaciji na samim semaforima. Gradski sekretarijat planira sredstva kojim će biti novi instalirani apsolutno elektrouređaji, tako da ćemo, nadam se, u narednom periodu izbeći ta dešavanja. Jako je zaista nezgodno, pogotovo tamo na raskrsnici kod Maksija, kada se uključujete iz pravca Aleksandra Ace Simovića ulice, jako je nezgodno i samo srećom nije došlo do nekih nezgoda. Što će reći da za ubuduće dodatne snage opreza, bar na ovoj poziciji? Ja verujem da ćemo i vrlo brzo rešiti ovaj problem, taj sa elektroinstalacijama, i samo apelujem građane na strpljenje i na pažnju kako ne bi došli do nekih neželjenih posljedica. Kakva je situacija kada je u pitanju bezbednost u saobraćaju u nekim drugim delovima grada? Mislim prvenstveno uvek na one crne tačke u Obrenovcu, a ima ih dosta. Mislim na zone oko škola, što gradskih, što seoskih. Tako je, Gradski sekretarijat za saobraćaj će ovoga proleća uraditi dodatno obeležavanje zona škola. To su neke najosjetljivije tačke. Uradit će dodatnu rasvetu, odnosno pojačanu rasvetu na zonama puta gde je to najkritičnije. Dakle, ne samo da govorimo o zonama škola u gradskoj sredini, govorimo o nekim mestima koje su jako, jako kritična, pre svega skretanje kod Male Kolubare za Mislođin i Kovančina, dakle, u Mislođinu, sledeća stanica. Mi smo izdvojili sredstva i bit će urađena rasveta na celoj toj deonici. Ta raskrsnica dolazi u sklop obilaznice koja će se raditi tu eventualno jednoga dana? Ne. Ta raskrsnica, ako govorite o raskrsnici kod Male Kolubare, će biti fizički isključena iz saobraćaja, jer će samim izmeštanjem dela tog autoputa biti napravljen novi put. Drugačiji. Da, i tu ćemo izbeći tu situaciju koju sada imamo kao bezbednosni problem na terenu. To je sada, u stvari, tu i jeste veliki problem rasveta, je li tako? S obzirom na to da je prilično neosvetljeno mesto, dešavale su se saobraćajne nezgode poslednjih meseci. Upravo tako. Najveći broj nezgoda se dešavao noću na toj deonici. To je najkritičnija deonica od jednog kilometra na tom delu koju smo imali, bez obzira što su tamo često patrole saobraćajne policije, što je pojačan nadzor, desi se nekad nepažnjom vozača i nesavesnom upravljanju motornim vozilima da dolazi do saobraćajnih nezgoda. Siguran sam da će ova rasveta koja se instalira tamo i koja će biti završena u narednih nekoliko nedelja doprinuti tome da izbjegnemo te situacije. Ono što je takođe aktuelno ove nedelje jeste u potpunosti zaokružen konkurs koji ste objavili svojevremeno za finansiranje projekata iz oblasti bezbednosti i saobraćaja. Jesu li odabrani ti projekti, o čemu je reč i kada će biti realizovani? Tako je, kada sam preuzeo tu komisiju za bezbednost saobraćaja, napravili smo jednu strategiju sa timom ljudi koji je tu došao i odlučili smo da krenemo od početka. Dakle,
dugi niz godina nije ulagano u saobraćajnu kulturu i saobraćajno obrazovanje, posebno mlađe grupacije, naravno, pred svega mislim na decu, koja svakodnevno odlaze u školu. Šta je naš cilj bio? Naš cilj je bio da pokrijemo tim projektima, odnosno njihovom realizacijom, sve đake prvake na teritoriji naše gradske opštine, da kroz sistem ih uvedemo kroz te projekte u edukaciju za ponašanje u saobraćaju. Dakle, tu postoje poligoni saobraćajni koji simuliraju i raskrsnice i saobraćaj, školovani edukatori, profesionalni ljudi sa saobraćajnog fakulteta, saobraćajni inženjeri, dakle, koji su tu pre svega da naše mališane upute na sve one opasnosti koje ih vrebaju na putu od kuće do škole. I to smo krenuli da radimo. Ove godine čak uključujemo i decu predškolskog uzrasta. Dakle, hoćemo da napravimo jednu novu generaciju mladih ljudi koji će imati svest... Saobraćajnu kulturu. Tako je, svest o saobraćaju, danas kao pešaci, a sutra kao i vozači motornih vozila. Svojevremeno se pominjala i autobaza za neku vrstu poligona. Šta je sa tim? Je li se ostaje pri tome ili je to lokacija koja ne odgovara? Od te ideje smo odustali. Odustali smo pre svega, bila je skupa. Fokusirali smo se na taj deo da je bolje, svakako i pametnije, da taj novac uložimo na edukaciju naših najmlađih, što apsolutno daje i rezultate. Ja moram da kažem da se značajno smanjio broj saobraćajnih nezgoda u kojoj su učesnici deca kao pešaci i to je naš najveći uspeh. Znači, prema svim parametrama i statistici u Obrenovcu je takvo stanje. Dakle, to je neki projekat koji daje rezultate. Mi ćemo nastaviti u narednim godinama da sve što imamo usmeravamo na edukaciju najmlađih u saobraćaju. Kraj februara je bio veoma živ kada su u pitanju planovi, projekti i tako dalje. A otprilike čeka se neko stabilnije i lepše vreme da se krene sa realizacijom. Bili ste u Direkciji za građevinsko zemljište prošle nedelje. Čuli smo, radiće se na areni bunarima i naravno na kanalizacijalnom sistemu grada. Vidite, to su zaista kapitalni projekti za Obrenovac. Direkcija za gradsko građevinsko zemljište već par godina za redom odvaja značajna sredstva za Obrenovac. To su neke brojke u stotinama miliona dinara. Dakle, krenuli smo prošle godine sa kanalizacijom u naselju Šljivice. Tu radove imali smo malih poteškoća tokom zimskog perioda koje smo prebrodili. Sada su ti radovi nastavljeni i uspeli smo da se izborimo za jedan aneks ugovora kojim će jedan deo građana, dakle, u jednoj ulici koja je malo fizički odvojena od tog dela koji je bio pod tim prvobitnim projektom, dobiti priključak na kanalizacionu mrežu, tako da ćemo kompletirati celo naselje Šljivice. Koliko je to domaćinstava koji će se na taj način priključiti? Praktično celo naselje. Čitavo naselje, dakle nećemo ostaviti nijedno domaćinstvo da nije priključeno na kanalizacioni priključak. Uostalom, to je i naša misija da kada radimo posao i završavamo posao. Ali zato će braća Jugović naselje biti rešiti decenijski priključak. Tako je, najniža tačka u Obrenovcu, gde bukvalno znamo svi situaciju posle maja 2014. da je tu voda i najduže se zadržala, najteža situacija. Svakako, potpisali smo, odnosno direkcija je potpisala ugovor sa izvođačem i očekujemo vrlo brzo na jednim nedeljama da će ih uvesti u posao. Prve građevinske mašine već krajem marta, dakle otvaranje radova i to ćemo korak po korak završiti u sezonu. Verujem opšte zadovoljstvo naših sugrađana koje žive u tom delu našeg grada. Mi time kompletiramo apsolutno grad kao jednu celu, čitavu celinu. Što se tiče kanalizacionog smisla, imamo jedan mali problem u Kupinačkoj ulici. To je jedno od pitanja koje su uputili naši gledalci. Kažete, zaokružit ćete taj kanalizacioni sistem grada, pa pitaju kakva je tu situacija konkretno u Kupinačkoj ulici. U Kupinačkoj ulici, da, imali smo dosta zahteva, opravdanih zahteva naravno. Mi ćemo opredeliti sredstvo u narednom periodu. Dakle, moramo krenuti
u tu realizaciju prvi korak jeste projektovanje, eksproprijacija ukoliko je potrebna i stvaranje pozicija da se taj projekat realizuje i kada to sve rešimo, naravno stvorit će se uslovi i da se odvoje sredstva za rešavanje tog problema. Pominjali smo na početku našeg razgovora posljednju sednicu Skupštine. Dosta se govorilo, kako ste sami rekli, citiram, otišla je priča više u tom smeru o izgradnji fabrike Meita nego o ovoj obilaznici. Dakle, imali ste priliku da obiđete fabriku, ona bi u martu trebalo da zvanično i počne sa radom. Kakvi su utisci? Tako je. Pa, moram da vam priznam, jako mi je teško da budem objektivan. U kom smislu? U smislu da sam bio jedan mali šraf, da kažem, ja tako to volim da kažem, u tom jednom timu ljudi koji su radili na svemu tome da dođe do realizacije tog kapitalnog projekta u Bariču. I kao deo toga ne mogu da budem objektivan jer zaista osjećam ponos. Zaista osjećam ponos jer će jedna kompanija u kojoj bukvalno svaki uređaj koji oni imaju, koji ugrađuju, je, što bi rekli Englezi, up to date. Znači, najnovija tehnologija, nešto zaista na čemu će naši sugrađani koji budu imali tu mogućnost da rade u toj fabrici, učestvovati u stvaranju nečega što je na globalnom nivou zaista u tehnološkom smislu vrh. Ali evo, pričali smo da Obrenovac dobija jedno posebno mesto sada na mapi puteva, ali i Barič dobija jedan potpuno drugačiji značaj. Sve se nekako okreće oko ove mesne zajednice, bar u ovim prvim mesecima ove godine. Uglavnom ima dosta i sad ljudi iz Kine koji rade, tako je, pa apropo objektivnosti. Još manje mogu da budem objektivan, naravno zato što živim i odrastao sam u Bariču. Naravno, tu je nekada bila velika fabrika, Prvojska, svi znamo, nema potrebe da pričam više o tome. Dosta ljudi koji je u proteklim decenijima ostalo bez posla i to je isto kao i u ono vreme bilo ponos naše opštine. Dakle, cele, dosta je ljudi koji je radilo tu. Ja se nadam da ćemo bar delom ovim uspeti da vratimo taj broj zaposlenih. Sigurno ne u toj meri, ali ćemo svakako stvoriti mogućnost za naše mlade ljude koji će imati perspektivu, pre svega perspektivu ostanka ovde i samog osjećaja da se njihovo znanje, rad i umeće vrednuje. Vrednuje na pravi način. Dakle, prvi primer dualnog obrazovanja koji će biti uspostavljen u Srbiji će upravo biti u Obrenovcu, u tehničkoj školi. Mi smo već to doveli u neku završnu fazu i sve je spremno da prva generacija učenika iz tehničke škole krene na praksu, dakle u Meitu. Govorimo u trenutku kada bude počela da radi u punom kapacitetu i to je zaista jedan pravi sistem kada vi vašu decu edukujete, upisujete ih u školu sa znanjem da im obezbeđujete sigurnu budućnost, da će sutra imati posao, platu i razlog da ostanu ovde, žive i rade i od svog rada da mogu da zarade i sasvim normalno imaju uslove za život. Zašto se onda, gospodine Vranešević, o tome polemiše, kako se polemiše u Skupštini gradske opštine Obrenovac? Ja moram da kažem, šta god da smo mi napravili, kao da bi bilo malo za neke opozicione lidere. Ja ću samo podsjetiti na vreme, to nije bilo tako daleko, pre godinu dana, kada su se pojedinci podsmevali kako mi tu otvaramo nekakvu livadu, pravimo neke događaje, kako će to da bude neko fudbalsko igralište, kako od tog posla nema ništa. Ja ih pozivam sve da dođu, da budu kao građani pre svega gosti na otvaranju ove fabrike koje će desiti u narednih nekoliko nedelja, da dođu, prođu i vide na što to liči sada u ovom trenutku, koje su to mašine, koja je to tehnologija i koji su ti ljudi, kako oni kažu, prvo par desetina, pa onda par stotina, pa onda na kraju ispalo da neće niko biti jer fabrika neće ni biti omogućena da bude tu, da vide
koliko će tu ljudi raditi, da vide koliko će u narednim godinama se još ljudi zaposliti. Mi ćemo vrlo brzo krenuti realizaciju projekta izgradnje druge fabrike koje su oni odlučili zahvaljujući tome što su videli na osnovu naših mladih ljudi iz Obrenovca koji su... A novinari načuju ovih dana i da ima još, se pominju neke fabrike, recimo, ne kineske, da, ali da. Da to ostavimo za neku drugu priliku. Naravno, ja naravno nemam tu mogućnost i ovlašćenja, ne bih želeo da kažem bilo šta unapred, što bi mogo da ugrozi realizaciju svega toga, jer još uvijek... Ali o tome će se još govoriti. Imaćemo, ja verujem i siguran sam da ćemo imati vrlo brzo jako dobre vesti, još dobrih vesti za Obrenovčane i za sve one ljude koji traže posao. Da, poslednji godinu dana, naravno to je vaša glavna dužnost i obaveza, jeste predsedavanje lokalnim parlamentom. Kako funkcioniše parlament, odnosno koju tu, kakvu saradnju imate tu sa odborničkim grupama? Menja li se šta na početku ove godine, tim pre što je ovo izborna godina? Pa gledajte, što se tiče samog lokalnog parlamenta, ja sam od početka zauzeo stav i neki su to prokomentarisati da sam vrlo strog u davanju prava na repliku, međutim to je njihovo pravo. Zna se naravno šta je poslovnik i šta je usvojeno i po kojim pravilima ponašanja pre svega može jedan odbornik da komentariše bilo šta u Skupštini. Dakle, Skupštine koje su se događale od maja protekle godine su efikasne Skupštine, bez previše praznih priča i polemike. Ja sam svima rekao na početku da prihvatam apsolutnu svaku sugestiju koja je dobronamerna i konstruktivna i da o tome možemo da razgovaramo. Svim predsjednicima odborničkih grupa sam javno rekao na svojoj prvoj skupštini po svom izboru da sam apsolutno raspoložen i u bilo koje doba dana, radnog vremena i van radnog vremena, dostupan za svaki konstruktivan predlog koji bi dovodio u smislu poboljšanja opšteg uslova života naših građana. Evo, danas je 2. mart, verujte, do dana današnjeg ni jedan jedini takav zahtev takve prirode se nije našao na mom stolu. A koliko su uopšte odborničke grupe spremne na ustupke, konsenzuse, saradnju kada su u pitanju projekti, recimo, koji su od kapitalnog značaja za grad i koji bi unapredili život svih nas? Iskreno da vam kažem, ja želim duboko da verujem da su svi predstavnici opozicionih odborničkih grupa duboko u sebi svesni svega onoga što se dešava sad u Obrenovcu, svih tih projekata koji su usmereni ka boljitku i ka razvoju naše opštine, a koji, bez lažne skromnosti ću reći, da su istorijski. Siguran sam da su svesni toga, možda oni negde to i priznaju, ali javno, to se neće desiti. Tako je. Izbori u Srbiji 2. aprila, zvanično i proglašeno. Da, zvanično su raspisani izbori. Ja moram da kažem da će to biti vrlo teški izbori za nas, neizvesni izbori. Moram da podsjetim sve naše sugrađane i građane Srbije u ostalom da kampanja prošla, predsjednička koja je bila 2012. je bila prošarana najprljavijim i da kažem, nemam ni izraz da ga izgovorim, za ono što se sve dešavalo, za priloge koje je lično Demokratska stranka Boris Tadić, tadašnji kandidat, plaćao protiv našeg kandidata Tomislava Nikolića. To su svi građani mogli da vide. Ja sam siguran i ubeđeni smo da ova kampanja neće biti nimalo drugačija od te. Očekujemo najoštrije napade. Za nas će ovo biti jedna neizvesna bitka jer će se svi udružiti protiv nas. Spremni smo, radimo na tome, mislimo da imamo čime da se pohvalimo, mislimo da smo u proteklih nekoliko godina mnogo toga uradili. Pre svega, izneću samo neke podatke, pre 3 godine smo imali nezaposlenost u Srbiji na nivou 25,9%, danas je to 13%. Imamo stotine i stotine kilometara izgrađenih autoputeva, imamo prvi put u bliskoj istoriji rast bruto društvenog proizvoda, imamo otvaranje novih fabrika, novih puteva. Narod vidi da se nešto dešava. Narod vidi neku perspektivu. I to će biti naše glavno oružje u ovoj kampanji. Mi se nećemo baviti ostalim kandidatima. Mi nećemo njih napadati na prljave načine. Oni sami znaju čime mogu da se pohvale. Ja bih voleo
iskreno da čujem od bilo kog od tih kandidata šta je njihov plan, šta je njihova ideja, da malo pričamo o tome šta bi oni uradili da sutra građanima bude bolje. A o tome će biti reči u narednih mesec dana. Naravno. Hvala vam što ste bili gost u emisiji Tepih. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Ostanite uz program Mag televizije.